Ravan Urk odlučila je da svoju starost provede na najbolji mogući način, družeći se sa najplemenitijim životinjama na planeti, konjima. Posle 40 godina rada u Nemačkoj, ova vremešna žena, kojoj godine ne mogu ništa sudeći po njenoj vitalnosti i pozitivnoj energiji, vratila se u svoju zemlju sa idejom da kupi fijaker. Onda joj je trebao konj koji će ga vući i tako je sve krenulo. Kao dete, znači, volela sam fijakere, videla sam negde fijaker i onda ta ljubav je uvek rasla i kazala sam nekada, bilo kada, valjda ću moći da priuštim sebi jedan fijaker. I tako sam 2012. kupila ne jedan, nego četiri, jer tako se desilo. I tako da, pošto sam imala fijakere, htela sam nekada ipak da se sa njima može nešto da se prošetam i to sve. I onda, eto, počela sam onda da tražim konje. I dugo je trebalo, dok sam, znači, čitavu godinu dana sam tražila i onda ovde na farmi Tomić u Jagodini se ukazala prilika, tako da sam onda kupila dve kobile i dva ponija i kasnije sam kupila i pastuva. Rava ima četiri kuce, dva pauna, nekoliko kokoški i 10 konja. 7 lipicanera i 3 ponija čuva u štali na svom imanju na obroncima ruskog groblja nadomak Jagodine. Kaže da su konji njena porodica, pa tako svaki ima i svoje ime. Senior mi se zove Medox, a njegov sin zove se Meksi. Onda te dve kobile koje sam kupila, jedna se zove Belka, jedna Cinka. Onda njihova deca Medeni, to je prvi sin od Belke. Onda imamo ovu Nikicu, to je njena čerka i ovaj malecki sada. A od Cinke imam jednu jako lepu čerkicu, liči sve na nju, mnogo baš su lepe. Ona se zove Cakana. A imam ta tri ponija, to je majka i dve njene čerke. Ona se zove Malica. Prvo dete joj se zove Ilče, drugo Anče. Njen dan počinje u 6 ujutru, a završava se kasno u noć. Oko konja ima puno posla jer valja ih nahraniti, istimariti, čuvati, ali Ravi ništa nije teško jer kad bi se ponovo rodila, kako kaže, opet bi radila isto. Mnogo su lepi, mnogo su dragi. Živim za njih, to je moja ljubav, to je moja porodica. Ovi mali su mi unučići, ovi veći su čerke, sinovi itd. itd. Mnogo su mi dragi. Njena ideja je da otvori konjiški klub u kome će pogotovo najmlađi jagodinci moći da jašu lipicanere i ponije. Do tada Ravu možete sresti na nekoj od njiva na putu između Jagodinskog ruskog groblja i Buđinog brda kako strpljivo čuva svoje konje, plemenite i mirne životinje kojima ni mi nismo odolili.